Bora Santana ustaje za crnim stolom i otkrio kakvu poruku je dobio od jednog bivšeg zadrugara. Naime, u noći kada je Jovica Putniković zadobio povrede tokom saobraćajne nezgode, Bori je stigla poruka, a kada je ispričao, Maja Marković i Alen Hadrović sve vreme su lili suze. Evo, ja sam dobio poruku od jednog našeg bivšeg zadrugara, koji je baš dobar sa njim. Jesi li video šta je bilo sa Jocom? Vidi šta je sudbina, on je patio za njom, ne zna šta da radi, čuo se pola sata pre toga, eto vidiš šta mu se desilo, otkrio je Bora. Majo, tebi dosta otežava taj udes, baš u tom trenutku, rekao joj je Janjuš.